Bravo Angelo! Ovo se zove raspad sistema. Pogledajte vi ovo i brojtala mjesta. Ćao ljudi. Danas je 19. stanete da ne pogrešim. Idem kod najboljeg druga, nosim mu za jelo. Bila sam u školi, on pošto on nije morao da u školu. Otvori mi. Dobar dan. Što sam mi kupili? Od 15 minuća i zelo. I poslije toga od 3 imam snimanje sa Vanjom. Idemo na Čačanicu da snimamo. Nadam se da nas ništa neće da se nete. Tako, znači malo šira posljednji ispretom. Što vam kažem? Idem sad snimam da se ispričam što sam snimam na 18. Da se raspadam. Tako da vidimo i to. Ja mi se javljam kad se nađem s Vanjom. Ćao! Hello guys! Evo stigli smo na Čačalicu, Vanja je tu i crkli smo. Ja ne smijem da skinem, ja mislim da mi je ostalo sve od naočara. Ja isto onako crveno. Ali imam šminku a vidi kako sam čupava, kod da me bili. Ja nemam šminku. Nema veze. Sad gledamo gdje ćemo, trenutno smo kao malo u hladu. Da ja skačem ovdje dovoljno je. Se potrliš. Da. Pa to je ekstremno, ne može to svako. Sad ćemo vidimo gdje ćemo da snimamo. Da je namestimo u moj kosi malo da popravimo ovu šminku. Da. Ja, još mi ja tešku šminku, bože. Mica neće da nam se snima, stoji tu u pozadini. Da, a rekla sam, juče sam još rekla žena da ću stavim tvoj link. U box. Ne, ona sam izbacila sa sliku. Da, vidjela sam. I kako mi je rekao? Jel dobra? Da. Jao. Odlično. Baš mu hvala. Baš mu hvala. Ja ne znam gdje mi idem, ja mene ruka već boli. Ajde. Sad idemo ovamo se dogovaramo. Ajde. Idemo da se dogovaramo. Vanja nosi aparat. Da. A to što ne znamo koliko ćemo da ostanemo, bit će... Da preskačem ja ovdje ovu baricu. To zovem barica, ne voda. Eto sam s nama. Opet ću čekati. Javljamo se kad se smolimo malo. Joj. Vanja, kaži čao. Vidite kako je lijepo. Ja, baš je lijepo. Da. Say bye.
radiš? Šta si radila? Ova grana je kriva za sve. Da, to će da ubacim u vlog. Obavezno. Sve ne vrijeme kuda pada kiša, taman. Molim, kakva kiša, još mi kiša fali, osjećam se kako ono. E pa taman kao drugi dan. Neka krene. Da. Drugi dan, kipi kao ekstrem. Ja ti volim, da te kratim. Sve za YouTube. Sve za YouTube. Tako si. Ne znam ni da hoda, bre. Da. Jel hoćeš? Bravo, Anđela! Ne poginaš, molim te, Da izvidimo. Ljudi, mi smo gotovi. Na. Ah, Na. Stavila sam kolut za kraj. da ćemo stvarno ti video na kraju. Ne, više mi ne znam. Vanja je sve svašta snimala. Kako radim kolut i kako idem na brdo. Kako se potrljaš? Dobro, to još nije. To ćemo sutra. Znaš li kad sam snimala jedan klip u Elitu i Babić je bio ispred, pušio je cigaru, a bilo je večer i sede tu neki momci i među njima Nenad. I sad ja sam ubrzala tako, baš sam onako brzo išla i ja imam strah, ja kad vidim nešto kad se to što me čučnem. Ja. I Babić sad mu uključi blic, a ja ne vidim ko je s polja. Ja vidim samo neku siluetu i blic i ja se počnem i čučni počnu da padnu. Znači taj klipovi mi dan danas u telefonu. Nije u telefonu, u kompjuteru. Tako da to čuvam. Ja mislim, a na kraju onda sam na kraju počela, sela sam dole, pala sam, onako sam zapustila snage. Ja snimam. I na kraju kad sam pala na zemlju, sam počela smijeti, stavila sam ruku i Nenad pomislio da plačem. I on došao kod mene, a prvo se smeo i onda kad je skonto da on mislio da ja plačem, kao Anđela, šta ti je? I onda je vidio, a ja suze kao pokrica, ono smeju se, ne mogu više. I sutra dan, sve na krizu. Tako da, završili smo, da se meni ruka više boli. Oni neće da se snime. Jedan deo. I tako to. Vidimo se mi sutra, ovo će biti u istom vlogu. Šalim se. Da, i sutra i preko sutra, tek smo počeli. Da, tako da, to je to. Vidimo se. Bye, 2 minuta pričamo. Hi.